Danas ovde u Centru Navak želimo da proverimo uz pomoć nekoliko eksperimenata kako zapravo to što neko lošije vidi utiče na njegovu vožnju. Koliko on ima lošije reflekse, koliko lošije procenjuje daljinu, koliko je nebezbedniji u saobraćaju neko ko bi trebalo da ima naočare, a nema ih ili ima potpuno pogrešnu dioptriju. Pa dobro, neku ćemo da vidimo valjda. Emisija Sat. Nedelja na Prvom.